jebo Tito, malo sam se pogubio u lažima, moram sad, dok Milka priča, moram ja da pričam, ono, što brže, što jasnije, što glasnije, broj telefona imaš tamo na zidu, ovo ono, zato što Milka ba počela da me izdaje. Žena javno kaže, nisi javno kaže. Šta ima koji đavo da me snimaju? Mislim, ti, fuck, fuck, Darkić, što ba snima ženu silom? Hajde ne pričamo tamo ovoj ugostiteljici starog kova Jelci koja eto uzme telefon i ona isto se uključila u taj večni nehumor, crni nehumor, ja to zovem nehumorom, da snimaju jadnu Milku samo zbog dizanja kanala. Pa ne može Darkić da bude stalno tu. Ljudi moji, nema se za gorivo. Pa prošli put je čovjek kuko da nema gdje da spava, da traže 50 eurića u hotelu. Alo bre, pa šta je 50 eurića? Ti razvučeš harmoniku na buvljaku, mislim. Znaš ti to? Ti si slavan jebote. Ali nemaš 50 eura. Te čekaš tamo iza bandere se vrati tvoj friend. Jer ne mrž ba ući u kuću bez frenda, tu je grofica, ne do bog, nešto se desi posto ga, a? Hoćeš i ti da ispadneš starikov? I onda se mora čekati da se vrati, da bi on tu prespavao, pa čamčeš, pa čekaš, pa čekaš, pa čekaš. A danas jeste, promijenilo se sve. Sad snimamo Milku preko radnika, ti je preko Jelce. Plavušo moja, bolje da si tu kosu ba pustila, te poraste lijepo. Jok što se s jedne strane, ono, na nulu sašišala, a s druge pusla. Hoćeš ti da budeš neki fenomen u tim godinama. Aj, sve što radiš, imaš pravo, ali da snimaš Milku tamo za nekoga, to je zaista, mislim. Pa loži ba tu furnu u toj baraki tu. Sramota više prepostao. Toliko ste providi. A eto, vidi se jasno na video da Milka kaže, šta ima da me snimaju, nisam ja neka glumca. Još ona jadna misli da nju snimaju za televiziju. Ona i ne zna šta je YouTube. Ona i ne zna šta je YouTube. E, moja Milka. E, moja Milka. Znaš šta, morat ćeš ti još za njih da radiš. Nisu to ljudi koji su baš sposobni da zarade svojim rukama. Pa ja to pričam već, evo, druga godina. I evo, polagano sve se vidi. Sama žena kaže, šta bi ba čobane sad? Pa kako smeo to da pustiš u javnost, mislim? Pa žena viče, nisam ja, šta ima da me snimaju? A on se nadovezuje i kaže, da, nek dođe pa nek snima. Ne laži, rekla je šta ima da me snimaju, nisam ja glumica. Aha. Joj, fuck. Ovde bi te ja ba fuck, ali neću ja ba, vidiš, neću, danas su mi ruke čiste. A jeboti, to šta se dešava? A je! Vi, žence, tamo sa kanala, vama se sad ba obraćam. Jel još uvijek mislite da Milka voli da se snima? A? Jel još uvijek misle da humanitarac njoj pomaže ili joj odmaže stavljajući pare u svoj, u njegov džep? A? Ne vidite tu, ne vidite više da tu nema nikakve milosti, da se to bar radi samo zbog kanala. Ili sve to vi vidite, ali vam je drago samo da vaš taj velikan uspe u nečem. A u čemu bolan da uspe? U čemu? Jeste i vi isto tako gladne za pare? A? Jel jeste? Ja ne znam. A ne znam baš šta da vam kažem. Koke moje žute. Ne znam šta da vam kažem. Ožuće te bolan. Ožuće te od te kiseline i te mržnje što nosite u vama. Kako ćete da živite tako pohlepni? Tako pogani u mislima. Tako, kako da vam ujasni više. Tako bolan. Jaj, ljudi. Tako pakosni. Tako zlobni. Kako možda živite? Da se probudite ujutru, pogledate u sunce i kažete, Bože, pomozi mi. Idete li na ulup, na, kak se zove, tamo, u Međugorje? I to je se isto snimalo. Pa što očekujete da vam pomogne? Po svega što radite, nema, brata, pomoć. Nema, moja Milka, ne merete tako, ba. Mora se tu već neke veće mere. Ali ljudi moji, sve je moguće. I da je sve moguće, vi ste mogli zaključiti. Eto, na YouTube izašlo na
televiziji izašlo, šta je ona porodica radila meštanima godinama, a niko nije smeo da pisne, onda je sasvim moguće što se niko ne interesuje za Milku. Pa šta je Milka tamo za tu vlast? Ništa. Ništa. Ajde, opet su joj pomogli. Ne možemo reći da vlast nije uradila ništa. Dali su joj kontejner. A vi još uvijek mislite da ste pravedni, da slušate jednog pravednika, da on zaista njoj pomaže. Ej, rajo moja, istina vam pred očima, vi je ne vidite. Ne vidite zato što nećete da je vidite i zato što ste tako odrasli, što u vama sedi uvijek mržnja, u vama spava mržnja. Tako ste navikli, budete pakosni, pohlepni, da vam se sviđa nečija muka, da to snimate i da to pušta, da to drugi gledaju. I opet će sad biti Zora nije u pravu, ali boli Zoru uvo. Zora kao svi njeni pratitelji mirno spavaju noću. Jer nijedna naše ruke se nikad neće ogrešiti. Ni od jednu starcu. Pa bili mi i bezvredan kanal. Nismo mi bezvredni. Ne treba da nas bude milion ovdje, ni hiljadu, ni 10.000. Ovoliko koliko nas je mi, bar ono, hvala ti Bože, razmišljamo realno, ljudi moji. Eto sad, mislim, Fuck, tebi pozdrav, nemoj sam da čamčiš i ti ba donatije za hotel, a tebi jelo moja tamo što snimaš, svaka ti čast, mislim, pazi, jednog dana ćeš ti isto biti baka. Pazi, nikad se ne zna. Haj ljudi moji, ćao! Ćao!